Dobro jutro, dragi moji. Ja dan ne počinjem bez crne, tople, slatke sa tonom šećera. Prijetna vam kafica ako u ovom trenutku pijete. Inače, ovo je moj neizbežni ritual svakoga jutra. A najviše u svojoj kući volim ovaj deo šank, to divno pijem svoju kaficu i pustim tišinu da svira. Ali evo jutros da vas pozdravim i da vas pozdravim obavezno da ću stihove. Ima li dana kad te boli u grudima što nisam ko nekad u tvojim rukama? Kuku mene. Kao što sam rekla, u mojoj olovci masilo ne presušuje, tako da svi koji su zainteresovani za nove pesme, nove hitove, mogu me slobodno kontaktirati. A sada... dobro, kao da sam jako vala. Prijatna vam kafica i još lepši dan. Pozdrav od Vere.